samo mom kumiću Borisu, volite tvoj kum. I da počnemo od... Izvoli Stefane. Od mene. Ja bih želeo da nominujemo... Ne, ne, ti sam nominuješ. I sam, lično svoje. Svoje mišljenje. Svako razlog. Dajte mu putko. Svako razlog. Svako... Ne, da, okej. Ima više kandidata. Pa dobro, ajde, bar pet. A ne, četvrtjednog. Onog malo, kak zove... Bebić. Repera. I ne može da se nominuje neko ko je već bio nominovan. To valjda znate. On nije bio, kak se zove. Neko ko je već bio prošli put nominovan, ne može ovog puta se nominovati. Nije bio Mateja, nije bio... Bebica je bio odobran. Bebica je bio odobran, nek prošli put. Ali nisam ovdje prošli početak da... Tako je bilo prošle sezone pravilno. Ne, ona je kao devojka njegova uskočila, razumete? Da, ali najbolje je bio nominovan. Ali ko može, hoće, ako ne piše to, znači može... Ja pričam ono što je bilo prošle sezone, a vi radite kako hoćete. A stare novine se ne čiste. Upravljamo se prema onome što piše u pismu. Naravno, ajde, izvolite. Najmerodavnije. Može Bebica ponovno. Najmerodavnije, ako... Zato što, kako se zove, zato što samo čuti, ono... Znači, njemu bi želeo da viješ leđe. Koga? Najde. Pored Uroša Stanića ti bi njemu želeo da viješ leđe. Dobro, Najd, znači. Znači ti glasaš za Najd? Da. Dobro, ajde sljedeći, možeš... Obraz si ga obrazložio. Da. Pa dobar dan gledacima, dobar dan vama. Da pozdravim Mila i Fox, da mu se zahvalim za kosu. Što se mene tiče, ima dosta kandidata, ali evo, ajde, izdvojit ćemo jednog koji je onako baš uporan da se nakači na mene i na mog partnera, a to je Miloš de Generic Soni, koji konstantno dobacuje, koji non stop pokušava da se svađa sa nama, naravno mi mu toliko i ne dajemo na značaju, ali eto, ima par puta prilike da dobije i kadar mali neki od tih minus dva preko nas. Fake mi osoba, ozbiljan de Generic, kad ustane misli se da ima šta da kaže, apsolutno nema ništa da kaže. Tako da, eto, mislim da je dovoljno što se mene tiče. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav za moje fanove, hvala za poklone, pozdrav za Slađu. Pozdrav za Valjevo, Ja bih da nominujem Kristinu, zato što je samoživa, sam misli na sebe. Koja Kristina, možda kažeš? Pa ne znam kako se preziva, Crna. Ajde, ti ni ne znaš koga nominaš. Čuti, zato što, kako se zove... Pa Crna, ona kako se... Da. Ne ovo Flava, nego ona Crna. Naravno. I zato što ona ne može, nije njen krevet, da ona odlučuje ko će te da spava, ko će sama da spava na francuskom. Sama na francuskom? Pa šta je ona, princeza ili zanetna? Ona određuje kao, a prvo priča za druge devojke, a ne vidi se. Kako se preziva? Buđevac. Buđevac? Šta je ona, šta ti još tu? Eto. To je to. To je to. Pa nije legitimno. Ne, gospodine Karić, ovo nije legitimno. Zbog kreveta. Ne može zbog kreveta. Ali može, moram da navedem razlog, razumeš? Ona sve svima dobacuje, ne vidi sebe. Znači, ja sam navela svoj... Dobri razlog isto, zato što ne poštuje pravila kuće. Da. Gospodine Karić, još jedno dva, tri razloga. Ja mislim da je ovo baš malo. Ne šalimo se, stvarno. Pa dobro, ja sam to... Vidi na bubicu, ali može da se prihvati. Ne uči. A do, još jedan. Još jedan razlog. Bižemo javno. Pa eto, Zato što spava. Pa da, rekla sam spava po cijel dan, znači ne pošto je pravila kuće, da. I nešto lično između vas. Zato što je mlađa i lepša, vjerovatno. E, mlađa i lepša i to je to. Jednostavno ti je konkurent. Nije mlađa, nije lepša, mlađa je samo. Nije lepša? Da. Prihoćam. Izvolite, gospodine Gazić. A idemo redu. Ja ne znam. Ajde da pozdravimo sve naše dragi gledace, moje drugare, familiju. Sad bi zalajao, pošto kao pas mi nedostaje jako, ali glupo je to, pošto prošle godine kad sam bio, slušao sam Dalilu kako laje. Baš mi je bilo to friki i creepy, a sad kad ja imam psa, dođe mi da uradim nešto. Znaš što on zna da jesam ja, uradio sam na formu. I da pozdravim mog brata Nebo, nadam se da će ok na poslu i
Tozlu i celog moju bandu, brate, tamo i Mlađu i Šebe za ekipu. Pozdrav na ekipu. Dobro, mislim i bivši učesnik je Mlađu i Šebe, zato su jedni ekstravagantni momci. Nije ih niko vidio u reality, ali dobro. Ja sam prošle nedelje nominovao Jelenu Ilić, jer me je, kako se kaže, šokirala s onim njenim plakanjem, pa znate sami bili ste tu, draga Milice. Ali dobro, ove godine ne mogu, ne želim opet nju. A s druge strane, ne mi da se hvatam nešto na ove velike igrače poput Ivana Marinkovića, koji ne razume gde se nalazi, brate, i dan danas koliko je zapravo čovjek prso s mozgom. Drugu osobu koju bi možda nominovao, a da mi padne na pamet tako brzo, vidite da mi je teško, pa bi možda mogu i da se držim tog Ivana Marinkovića. Ma da on je dobar za show, nekako ne mogu da kaže da bi volao da mu vidim leđa. Ali da je stvarno nenormalan, brate, da stvarno ne može se živi od njega. To je istina. Konkurentirala sam ja njega. Da, ja sam ljubomoran od njega, on je meni ozbiljna konkurencija, mlađi, brži, lepši, ima veći stomak od mene, ja patim za tim divom stomak kao on, Nosordu i ostale njegove karakterne osobine fizičke. Tako da, jebe mu mater, ko bi mogo da, kome da vidim leđa, ne znam jebe mu mater, ja sam ovde neki... Stvarno, ne mogu ja pretati ako ne znaš. A? Moram reći. Daj pomoći, ne, stvarno ne znam. Ja sam toliko pozitivan ovde da, na sve vrste bolesti, da mi niko ne smije daći. Sad ti na srcu to kaže, hajde. Pa ne znam, a stvarno ne znam, brate. Ajde da izaberemo... S kim si provodio vrijeme? Ajde da idemo linijom manjeg otpora. Da kažemo da bi volao da mu vidim leđa, jer možda zato što stvarno nema potrebe da sedi ovdje. Ovo je Viktor, brate. Ja njega stvarno ljudi ne vidim. Super, on što je crn, što ga niko ne vidi. Svakim se zameraš Poenta. Svakim se svađate, svakim se zameraš. Poenta, cijele priče, ja stvarno nemam ni jednu zamerku još. Ti se sa Marinkovićem zameraš. Kako da izbaciš? A to meni nije zamerka, to je meni. Čandura, ali kako da izbaciš? To je interesantno što nije dvojica. Kako da izbaciš nekoga ko je s nekim u svađi? Pa, brate, volao bi da mu vidiš leđa. Pa ne, ja bi volao. Ne može se izbaciti neko ko doprinu. Da, ja bi volao da mu vidim izraz lice kada budem bio. Nešto što nema smisla. Veće plasira. Veće plasira. Više plasira. Ne podnosiš. I sa kim si u raspravi. Drugo je da se... Jako Ivan Marinković uvidi leđa. Ovo je da briga za Viktora. Normalno, ne može se glasat za nikoga... Dobro, svako ima svoje mišlje, ali može glasat za nikoga ko se daje 100%. Baš. Da. Mislim, nema smisla. Došao čovjek da zaradi svoju platu, imaju ljudi koji vode računa, da li neko vrijedi ili ne vrijedi. Ali poenta... Da ne izbaciš čovjeka koji ustaje i bla. Ti misliš da može onda ga izbaciti? Pa ne, ali nije tu pojenta. A uglavnom ne ulazim u to zašto se glasim. Ivana Marinkovića moram da čuvam do superfinala i da mu vidim izraz lice kada budem u svoje veće mesto. Bravo. Zato ja ne mogu njega da to ne. Ali opet s druge strane, ovo je Viktor, ljudi da se razumemo. Samo što ima tu boju, brate, ništa drugo. Stvarno je i to telo. Potrudili smo se svi pomalo da mu kao pomogne, volao ga gurnemo. Dobro, imamo sve jedno. Ali nema ga, brate. Samo nešto, ako on pokazuje različitost, to je podjedan što i jeste evidentno. Ma to je samo to što je evidentno. Još nešto. Eto, izabro se, šta? Možda on na televiziji djeluje sasvim drugačije. Možda njegov osvest mnogo više znači nego nečiji referat. U braku, generalno da. Jel ti shvataš? Da, kad otvori usta vidi se belo. Zenice vidi mi bele zube. Dobro, čovjek je nabrojio, hajde što? Ja, evo, kunevam se, ja sam spoko progovorio dve reči. Što tiče konflikta, ja ne smatram da imam konflikt sa Ivanom, a da neko vidim leđa, da bi neko drugi uzeo njegovo mesto i nešto uradio bolje od njega. Za mene je to, nažalost, Viktor, ali stvarno ljudi, znam da nominujem, nisam prvi put u realitiju, ali ja stvarno nemam koga. Možda bi i nju nominovao zbog eto situacije koja je, na primjer, meni donao dna, izvini, ali ne mogu jer je ona odabrana. Tako da, otpada ona, otpada Ivan, jedino mi Viktor ostaje. Ovi ostane, ajde tu rutu, prođu, naš provukus. A stvarno Viktora nema, kao da ga boli ona stvar, brate što je ovo. Jeste, hvala, ja to razumijem. Tako da ja, na žalost, iz ljubavi, to je toliko ga mrzim, ne mogu da ga podesem, nominujem Viktora, jer je smrad. A ja znam na što je, kako nisam nominovala.
si ljubomora na Viktora. Čo mi je boja, s njim si, on ti gađa. A ne, on je meni fascinanta za reality. E pa to, pa to ja sad tako, vidiš, znači od tuda ja pričam. I on se otvora po malo. Ne može se za nikoga glasat ko ima smisla. Ja idem za kolektiv. Čo mi ufali je hrana. Dečko se ne stalazi jer se ne prilagođava nikome, jer dečko je sam, neće da bude neći poltron, kako se kaže, da, neće da upada u neke priče, nego fali mu malo goriva da radi, a ne zna da se snađe. Mislim, čim je dobio, ja sam mu dao čašu makarona, dečko je proradio. Mislim, jeste, jeste, radi pre makaroni. 2-0 makaroni. Makaroni. Eto, da, mrzim Viktora, loš čovjek, smrdi, odvratan je, vređa, hvata Barbie za dupe, ima seksualne konotacije s njom, kada niko ne vidi, Barbie je sve srećnija i srećnija, a on je sve mršavi, mršavi, tako da moja nominacija ide Viktor, ja želim da se pošteno se, baš teno pošteno. A jedan žensko sad. Viktor za Ritor. Dobar dan svima, dobar dan svim gledalcima, pozdrav za moju porodicu. Da, da, reći. Da, upravo je bila Teodora, ovdje piše, nego sam ja mislio da ne može dva puta za redom da bude, razumeš? Naprimjer, ti Viktor i ja sad ne mogu... E, to sam i ja skapirala, isto da je tako. Stvarno ne može, znači ne mogu istu osobu nominati više od dva puta za redom, znači ovi koji su bili odabrani prošlog puta. E, da, ja sam skapirala kao i ti. Odbranila je dečka, to je to. E, pa ovako. Ne, sam samo ono što jeste. To je dodatno. Dobro, šalimo se, urijariti smo. Da moram samo si jebemo mater ovdje, šalimo se malo. Završili, mogu da krenem. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav za moju porodicu. Pa ima dosta učesnika koje ja ne bih voljela da vidim više u Beloj kući. Izvini, ti si poznata po tome... Jesam ja tebe prekinula. Mora, kažem, uvreću. Ti si poznata po tome kad nešto završiš, odmah kreneš. A po čemu si ti poznata? Pa izvoli, izvoli, morao sam. Naprimjer, ne bih voljela da vidim Slađu Poršelinu. Ali okej, ona je dobra za reality, za ovaj program, tako da neću nju nominovati, naravno. Nominovala bih Marka Zeca zato što je folirant, lažov, voli da ide u spa, pošto poto da je u nekoj... Meni ovo ljudi moji, majke mi moji. Svi različni. Šta? Ne to, nego juče šta ti sve izgovorila Slađa? Da, šta ti je rekao, neću Slađa, ja kažem da je dobra za... Da si imala grupnjeg, brate, da ovo da ono... Okej, okej, nego ja naravno, samo pričam u glavi, sada... ono, prolazim... Okej, pa ja sam navela da ima dosta osoba koje ja ne bih voljela ali da budu je više. Ali ti je Zec najgori. Najgori mi je Zec zato što je prvog dana ušao sa pričom kako smo se on i ja dopisivali, pa se upetljao tu laži, izgovarao neke gluposti. On se sa svima dopisivao? On je meni poslao poruku, ja nisam odgovorila te neke poruke da smo se mi dogovarali za bazen, za neko noćno kupanje, nije apsolutno istina. Dobro, par puta si zahvalio na njegu. Eto, dopisivao si s Milicom. Pa dobro. U svemu sam ga demantovala. Ajde, ajde, priče. U svemu sam ga demantovala, kači se na sve moguće devojke, zauzete, Teodori šalje isto također poljupce na žurkama, ide, dobacuje, gleda. Ja to nisam vidjela, samo ne kažu. Dobro. Nije smjelo da rada da vidi. Dobro, ovaj... Kači se za sve priče, folirant je, lažov, ne mogu da ga gledam, više ne želim da ga gledam, njega ću da nominujem. Naravno, Karić u pravu si, i za ovog što je to rekao, ali to je bila situacija ovako gdje on krenuo meni da priča. Ima pravo u realitiju i može da se, na vama je da li ćete prihvatiti to ili nećete. Da, ali hoću da ispričam situaciju za naj... On je meni posle 3 minuta rekao, ma šalim se. Opet neku igru igraju. Naj, rekao, ma šalim se. Da, rekao je, šalim se. I onda posle toga je ustao, ovako je bilo. Sedeli smo za stolom. A Slađa šta ti sve izgovorila? Slađa ti vidi. Dobro, ali ja treba, ja sam rekla, naravno. To je konflikt. Ja sam rekla. Možda i ona rekla, šalim se. Ko? Ne, Slađa nije. U sebi možda rekla. Slađa je došla za stoj i ovako sela pored mene i ovako kaže. Razmišljam s kim da se svađam večeras, da li s tobom ili sa Grujom. Tako da to su ljudi koji su ovdje isključivo rade stvari zbog reality. Ja sam njoj juče gađala juče isključivo sa istinom. Ja nisam pričala laži kao što su u stanju da i taj Najo iznosi. Najlakše je meni da kažem ej, da izmislim neku priču, ali zašto bi ja nisam došla ovdje da izmišljam priče i da pričam o tebi, ej, čula sam za tebe to i to i to. Ja to nisam, ja ću da te gađam istinom i sa tvojim delima šta ti radiš. Ja nemam ništa od toga, pa mogu da pričaju šta god hoće. Pa li imaju neki dokaz? Pa nemaju.
I kome će ljudi da veruju? Da li će da veruju meni koja te gađa sa istinom ili će vama da veruju koji izmišljate laži o meni? Ovdje se ceo moj život vrlo dobro zna još od pete sezone, tako da ja apsolutno sve što je iznet o meni, tako da ne postoji više ništa što bi moglo da bude istina. Tako da što se tiče Slađe, ja vidim da je to njen reality i kako ona funkcioniše ovdje. Što se tiče tog naje...